A kako da otkrijemo srpskog Billa Gatesa ili Stevena Jobsa? Biznis inkubator ICT Hub ima ideju. 35 talentovanih ljudi koji su osmislili projekte u oblasti kompjutera i komunikacija dobilo je šansu da razvije svoje ideje i napravi prave firme. ICT Hub je najveća start-up investicija u Srbiji u ukupnoj vrednosti $700.000. Ovi srećnici su u stvari na svom radnom mestu, a posao im je da budu kreativni i naprave nove kompjuterske proizvode. U takvom okruženju Nikola Stamatović osmišljava novu društvenu mrežu. Cilj ove mreže je da ljude spoji međusobno. To je više društveni blog gde pojedinac zapravo piše o nekim stvarima, drugi ljudi mogu komentarišu, ali fokus je na ličnoj ekspresiji. Najmlađi polaznik ovog biznis inkubatora, Tomislav, primljen je jer je predložio projekat interaktivnog odeljenja, programa u kome bi jedan razred imao sve na jednom mestu. Lako sakupljam još neke utiske učenika, kušam da saznam još koji je njihov tačno problem i šta bi im tačno bilo najbolje da koriste. Uz te ovaj sajt i to bi trebalo da ide i mobilna aplikacija. ICT Hub je stvoren da neguje tehnološko preduzetništvo po principima Silicijumske doline. Iako svi svakoga dana slušamo da je pre svega neka naša razvojna šansa dolazak velikih investitora koji treba da pokrenu radna mesta kroz stotine ili hiljade novih radnih mesta u nekim novim proizvodnim pogonima, mislim da uporedo sa tim, odnosno makar podjednako, je jako važan razvoj tog osnovnog preduzetništva. A Srbija, zahvaljujući fakultetima kao što je ETF, i dalje ima ljudski potencijal. Uslov za ulazak je dobar projekat. Ovde ti talentovani ljudi mogu da uče i kako da ideju i maštu pretvore u biznis. Ovo jeste najvitalniji deo naše privrede koji ima veliku mogućnost za novo zapošljavanje. Sa ICT Hubom smisao je konačno počeo da dobije i naučno-tehnološki park koji je građen 24 godine, a koji je do sada bio sasvim prazan.